NIT 010 Pirot. Ponedeljak, petak, 9 do 17, subota, 9 do 14. Dobar dan, gospođo. Dobar dan. Ja sam u dva, tri navrata dolazio ovde kod vas kao neko ko želi da nešto završite ovde, da mi skratite farmerke i tako dalje. Sad sam došao da vas čujem kako vam je. Pa dobro da kažem. Trudimo se, borimo se. Jeste vi radili nekad negdje? Da, radila sam. Gde ste radili? 20 godina u Galanteksu, a posle kod privatnika. Kod privatnika? Da, više njih. Kod privatnika ovih velikih ili? Pa i velikih i malih. Velikih i malih. Izvolite, izvolite. Izvolite da vam ja ne remetim posao. Ja sam pod dva, pod jedan sa mušterije. Da pitam mušteriju, jeste zadovoljni kako radi gospođa? Da, izuzetno. Da niste zadovoljni, ne bi došli ponovo. Da, tako. Stalno to dolazim. Eto, vidite, dobra reklama. Hvala. Gde ste radili? Galanteks? U Galanteksu 20 godina, da. Do zatvaranja. Da. Onda sam radila kod većih, manjih privatnika, dok nisam odlučila da otvorim nešto sobstvo. Dobro, i taj rad tamo, bio rad po zasluzi, po radu, ili jeste zadovoljni završavali mesec ili uvek ste... Pa zavisi kako kad. Kako kad. Kako kad ide. Imate porodicu? Imam porodicu. Deca? Dve ćerke. Deca velika? Velika. Školuju se. Ne, završila se škola. Završila škola? Bravo, to je dobro. To je pobeda. Suprug? Suprug i on radi. I on radi. Pa kako ovaj posao ide? Vidim da ima tu dosta vikasa. Pa ima, ide. Nekad ima više, nekad manje, nekad ne dođu, donesu pa nekad zaborave da dođu. Je li tako da odnesu? Svašta, da. Da. Ja sam dolazio tu kao mušterija i bio sam zadovoljan, sve je išlo veoma brzo. Šta sve radite? Pa sve šta može moje mašine da odradi. Da. Znači neke materijale koji su baš... Plaćate zakup? Da. Sve šta treba. I kako izađete na kraj? Prvo sve moram da... Šta trebam da isplatim i državi i... Jeste registrovali? Jeste. Država i ostali troškovi da. Uzmu? Da. A meni koliko stane? Vidim, dođete u 9. Pa dođem i ranije. I ranije? Odem kasnije. Kad ima nešto hitno, kao što sam ja molio. Da. I dokle? Pa sve zavisi. Nekad ostanem mnogo duže, nekad... Dobro, vi treba da kupujete i ovaj takozvani repromaterijal. Pa dobro, jeste. Konac. Konac, cigle, ulje. Jel se desi da se nešto kvari? Da... A, dešava se. A? Dešava se. Pa se nekad desi da se povredite, da se da, bocnete. Da, ima i toga. Jel to profesionalna bolest? Pa nije, ali desi se. Deca završila školu? Jes. Rade? Ne. Ne? Ne. A šta su završili? Starija je završila ekonomsku školu ovde u Pirotu, mlađa je medicinska sestra, vaspitač. Medicinska sestra? Da, za vrtiće. I? Pa za sad još uvek ništa, nadamo se. Nema ništa. Suprug? Suprug, on isto radi. Radi? Da. Radi negde gde može, zaradi ili... Radi u komunalcu. U? Komunalcu. A, dobro. Tamo je bar sigurna plata. Koliko vremena već ovo, tu ste komšije? Tri godine. Tri godine. Da. Pa dobro to. Koliko toliko da se stegne, ipak da se donese kuće? Pa jeste, krenula sam na taj put. Znači, odustajanje nema, samo da. Napred. A hoće li čerka dođe, pomogne ili... Pa znate šta, sva... Ime, nije se školovala za ovo? Nije, nemaju to. Neće duša? Nemaju taj da. Smisao. Da.
taj dar, da Dobro. kažem. Ovo sve čeka. Čeka. Završeno. Imam i od prošle godine koje čeka. Čeka? Da. Šta, džemperi, bluze, farmerke? Pa sva. Sve i svašta. Sve i svašta. A šta sad trenutno radite? Trenutno krpim pantalone. A počelo je i krpljenje. Yes. Nekada smo samo kupovali novo, sad skraćujemo, produžujemo, yes. krpimo. Yes. Krpimo se. Yes, tako. Da. Kako se zovete? Biljana. Biljana, da vas pozdravim. Tu smo da pomognemo tim malim ljudima. Samo napred, Biljana. Hvala. Glavu gori, čuvajte ovaj osmeh. Hvala. Nek su deca zdrava. Prijatno.